Zdravo, moje ime je Ana Milenković. Ja sam završila minimal jogu, druga generacija, godine 2020. 2021. I mnogo mi je drago da se sada upisuje nova generacija i da naša zajednica raste iz godine u godinu. Tako da ukoliko razmišljaš da upišeš kurs za jogu, mogu da kažem da je minimal joga sjajan izbor. Moja generacija je zaista uživala na svakom času i radovala se svakom vikendu iznova i iznova. Zašto? Zato što su nas svake nedelje očekivale nove vežbe, nove instrukcije, nove priče, bilo da je to filozofija joge, u pitanju istorija, anatomija, da li su to tehnike, da li je to način izvođenja i da li su to sekvence, da li je to meditacija i zvuk, zvučna kupka. I na kraju krajeva da li je to marketing i način kako se dalje pozicionirati na tržištu ukoliko želimo da radimo dalje i da prenosimo to znanje i iskustvo drugima. Tako da je to sveobuhvatni pristup, tim profesionalaca, naravno Ana, koju sam već pomenula, Dunja, naša riznica, Mihajlo, fantastičan, Lazar, Jelena i predivna Nevena. Naša grupa je bila toliko kompaktna, toliko podržavajuća, jedna bezuslovna ljubav, puno znoja i smeha smo osetile i iskusile zajedno i velika sreća i dragocenost zajednička je bila kada smo finiširale, kada smo na kraju pokazale deo onoga kroz šta smo sve prošle, kada smo završile i dobile diplomu, ali diploma nije zaista merilo ni znanja, ni iskustva. Merilo je upravo taj kompletan tim stručnjaka kao i naš entuzijazam i naša fantastična podrška. Meni je drago i zaista sam ponosna i počastvovana da sam deo ove zajednice minimal joge i od sveg srca bih i tebi preporučila. Srećno!